Slavije, brate, dobrodošao. Bolje te našao. Ovo se sve snima, samo znaš ovaj deo sada kad sam nju pitao. Nema koji su tvoji pet ljubavnih jezika? Pet ljubavnih jezika? Nisam razmišljao o tim stvarima. Pet ljubavnih jezika. Možeš ovako pitanje, pet ljubavnih jezika prodaje? Pet ljubavnih pa da to prebacimo na odnose. Pa možemo i tako, ali ajde prvo, znaš kako, ja uvijek u prodaji kada mi nije 100% sve jasno, vratim ono pitanje, ok, šta ti spada to po tih pet ljubavnih jezika da bi bolje razumeo? Poslušao te radno. nisam ga poslušao, nisam ti vratio, okay. Nisam te pitao okay. Koji su tvojih pet ljubavnih, nego šta ti spada po te ljubavne jezike da bi ja znao šta treba da ti kažem, iz moje perspektive. Dobro, kako ljubav utječe na prodaju? Mnogo dobro. Mnogo dobro, jer generalno, znaš kako u prodaji ti se sve svodi kao na uspehe, neke kao, ok, ja dođem pregovoram s tobom, zatvorim neku prodaju, zaradim, uzem neku lovu, super ekstra, ali ako nemaš ti neku ljubav, osobu s kojom ćeš to podeliti na kraju, brate, džabe ti sve to. Znaš, ono, mnogi su uspešni ljudi pričaju o tim stvarima, kad dođeš do toga da napraviš neke pare, da napraviš neke uspehe, ostalo, ako nemaš sa kim da podeliš, osjećaš se usamljeno i opet tu ti negde, ono, znaš, prazno, ne osjećaš. Napravi si rezultate, ali jesu bitni, ali kad pogrešiš celu sliku, nije baš sve u tome. Jesi zadovoljna? Da nastavim ili... Okej. Okay. Šalu na stranu. Na šta? To si dobro rekao. Baš sam čuo, ne znam, moje suprice, recimo Jordan Peterson je bio profesor i on je baš njega, jednu truku smo njega baš onako slušali. I kad je on rekao, kaže, slušaj, ja razumijem ljude koji su, ono, sami, 40-oj, 30-40-im, pa čak i 50-ima, imaju neki uspjeh, ali on kaže, nakon neko vremena život postane usamljen. Ja sam onako razmišljao, rekao, čoveče, koliko neko onda usamljenih ljudi ima, ja lično znam par još uvijek uspješnih, a usamljenih, nekoliko njih u zadnjih par mjeseci konačno našlo, da kažem, i lepšu polovinu, ne mislim samo na ženske, mislim na par žena koji imaju mušku lepšu polovinu, mislim na lepšu polovinu, kažem još. I tako. Da, brate. Ali su naši partnera sa kojim mogu da podele te uspjehe. Znači, imam specifično dva prijatelja koji su pronašli za njih 6 mjeseci bukvalno partnera. Brate, preporodili su se. To su novi ljudi koji su stvarno uspješni. Znači, baš imaju vidljiv uspjeh na našim prostorima, u kojima mnogi sanjaju, slobodu u kojoj mnogi sanjaju. I sad kad ih vidiš sa partnerima, jedan je kompletno uzemljen, drugi je potpuno zaljubljen, putuje svijetom, baš ga briga. Sada, znači, to su nevjerovatne transformacije. Kad sam ja saznao da njih dvojica su dobili, znači, ja sam skakao sreće. Jeste, i vidi, to je suština i drago mi što su, da kažem, ti ljudi pronašli, ali evo reću ti neku moju priču. Ja, kad sam bio na fakultetu, Katarina, ja sam upoznao na fakultetu, na prvoj godini fakulteta. I ja sam tad radio kao konobar. Ja nisam, da kažem, bio uspešan u tom smislu kao, znaš, imam pare, imam tu mogućnost da mi lako dolaze neke prilike i tako dalje. I mi smo tada bili, meni je jako drago što, znaš, ono kao, gde si bio kad sam bio niko, znaš. Od početka, kada ja nisam imao taj uspeh, ona je bila tu sa mnom i sa mnom je došla zbog toga. I recimo sad ona i ja da nismo zajedno i da ja sada ovakav sa, ne znam, biznisom iza sebe, sa rezultatima, sa novcem, sa svežima, sa tim nekim nivoom uspeha za mene ili za tu osobu, uvijek se dovodi znak pitanja da li bi, koliko to utiče da ja privučem pažnju, da kažem, te osobe, u smislu koliko je ona dala meni priliku zbog toga, a koliko zbog toga što sam ja. Kao što si ti rekao, evo kad smo došli ovde, ja volim da se obučem ovako, ti voliš da budeš u trenerci, okej, trebaš da se oblačiš sad kao ja. Ne, brate, sedi kao što si seo i to je to. E, isto tako. Jako je mali broj ljudi koji nemaju problem da, kako bi ti rekao, da te stvari stave na stranu i da, ono, priđu iskreno u odnos i da vide šta je kako. I to je ono što i u prodaji ja pričam, rekao, okej, sve, hoćemo da prodajemo, hoćemo da poslujemo, hoćemo da radimo, ali aj prvo da vidimo da li smo mi okej da radimo, da li želim da radim sa takvom osobom, ako ta osoba se pretvara da je nešto, a zapravo nije, pitanje vremena kada će imati situaciju da se i meni pretvara da je tako nešto, jer dolazimo do onoga, isto mnogi ljudi uspešni pominju te stvari, kako radiš jednu stvar, tako radiš sve stvari. I ako tu nisi dobar, verovatno vamo pitanje vremena kada i koliko će ti to, da kažem, onako,
koštati ili držati u mestu, ne dozvoliti da ideš napred još. Koja je njena uloga bila u tom periodu kada si možda pravio tranziciju jer si bio u jednoj kompaniji, mislim ako hoćete slobno kaži ime, iako si to već sve naglasio o edukaciji, onda gledam da izbjegne neke stvari koje si već pričao o edukaciji, ako neko nije slučajno pogledao, imate na platformi edukaciju, veštine pregovaranja o prodaji, jedna stvarno sjajna edukacija za sve ljude, mislim da vas ogromnu vrednost za relativno ništa, kažem ništa, uvijek je za nešto, ali za stvarno, mislim, možete ljudi naučiti mnoge neke osnovne stvari od čovjeka koji ipak uradio nešto jako mlad. Koja je bila njena uloga od tada, recimo, u nekoj toj tranziciji, kad si rekao, nešta, super je ovaj svijet, ja sam dostigao neke visine, poslao sam to i to, poslao sam te rezultate, sada bih volio da uradim sam. Pošto nijedna tranzicija nije laka. Kogod kaže da inače ili laži, jer ja znam kako je kod mene bilo, kako je bila uloga njena specifično u tome da ti pomoje podrška, da te savjetovala, kako je ili je bilo na fazonu možda korak nazad, ja ću ti podržim, da ti dam sa strane ili aktivno učestvovala. Mislim, ne stavljam te na pet jasno, da me svetiš pogrešno, stvarno me zanima kako je bila uloga njena. Pa, znaš kako sad, evo kad vraćam retrospektivu i kada ono, prolazim opet kroz to kako je bilo, šta je bilo, nijednog trenutka nije ona mene, kako bi te rekao, sputavala, preispitivala, međutim, ja sam njoj rekao to dosta puta, sviđa mi se jedna njena osobina koju ima tako ucrtan, to ide uz karakter, da preispituje neke stvari i da uvek, to ne kažu da je loša, ja zapravo smatram da je stvarno dobro, da za svaku neku situaciju, kogoda je ona dobra, ona možda nađe neku negativnu stranu. Ali u kom smislu, ja treba da uđem u neki projekat, treba da radim s nekim nešto ili tako dalje i sad ti, tebi neko proda ideju, tebi se to svidi, sad ti dođeš super ekstra, vamo tamo, hoću, ja da čekam, hoću sutra da krenem. I onda dođe ti tako sasvim slučajno, neobavezno, ona koja ne zanima je pretvrno biznis, ne pronalazi se u tome, tu je da pomogne, hoće da bude deo svega toga i tako dalje. I tako ti da neko mišljenje kao, a šta ako ovo? I ti onda staneš ako, pa brate, da, ima i nekih, ono, znaš, loših strana, ne može da bude sve idealno. I onda te, kako bi rekao, onako vrati na mjesto, u smislu, okej, ajde, spusti se sa dve noge na zemlji, ajde, promisli opet. Pitaj možda još nešto, možeš dati još jedan, da kažemo, feedback sa te strane. Pa, to mi je dosta pomoglo u smislu da donosim racionalne odluke, jer znaš kako kažu, ja jeste da važem za jednog od boljih prodavaca na našim prostorima i kako kažu, kako kupuješ, kakav si prodavac, takav si kupac. I ja stvarno lako kupujem. Šta god. Da li je to bio proizvod, da li je bila usluga, da li je bila ideja neka. Dođi mi sa nekom idejom, ja ću to prvi podržati, ako malo mi treba, neće trebati neke pretrane, mnogo vremena ili ne znam nija čega da me zainteresuješ, pa samo mi pokažem najmanji mogući način da to ima smisla. I to je to, ti si mene kupio. Ali, s druge strane, koliko je to dobro, ima i dobre i loše strane, kao i sve, a ona je bila ta koja, da kažem, onako, okej, ajde, polako, stani, nije problem, idi slobodno, ono, uđi u projekat, radi sa tim ljudima, probaj ovo, probaj ono, ali ajmo da vidimo da li možemo nešto izgubiti, jer ti vidiš samo što možemo dobijemo. I to mislim da mi je, da kažem, onako, dosta značilo od samog početka, još kad sam bio u karijeri prodavca, ne samo kad sam ušao u privatne vode, kad sam otvorio svoj biznis. Uvijek je bilo tu da kažem onako, ne obezbedi, ali navedete na razmišljanje da vidiš dosta širu sliku i da znaš šta je na kocki. Jer nisi više ni ti sam. Ono, pričao sam sa dosta ljudi, ono, lako je nekima kada krenu na početak kad su sami. Vidim ja, dosta mladih ima, ono, hoće da daju sve, hoće da raje 24-7, neću da jedem, neću da pijem. Radit ću sve što treba, znači radit ću za tebe besplatno da bi naučio nešto od tebe iz bilo koje oblasti i tako dalje. Ali okej, danas, sutra ti radi tako 3 mjeseca, ti si sam, nećeš ništa izgubiti. S druge strane, kada ulaziš sa nekim, kad ima pozadina cijele te priče, nije ulog više samo ti, ima neko drugi sa strane, znaš. Tako da, sa te tačke gledišta mi je bilo baš, kao i za sve ostalo, ali ovo je sad, da kažem, onako, kad pitam si me sa te strane prodaje biznisa, bila nekako glupo ću reći, ne najkorisnija, nego traži pravu reč, ajde pomozi mi. Ti pričaš, brate, ja čutim. Ne, pričat ću, ali znaš što hoću da kažem. Ne, znam, jasno je. Pomoglo mi je dosta i to mi je ono što mi je mnogo značilo sa te strane. Je bilo neki trenutak kada recimo ono baš bio neki projekat gdje je rekla ono striktno ne, znači ono, to ne bi možda bilo dobro, ali ipak možda nisi poslušao.
Pa znaš šta, kao i sve u životu, kao i sve u životu, njeno, tvoje, bilo kog iz mog okruženja je, ima priliku da me, neću reći po savjetu, ali da mi da neki predlog i mi da mišljenje. I ja, ali ja sam taj koji donosi odluku, uzet ću, prihvatit ću sva vaša mišljenja, ali na osnovu onoga što ja znam i na osnovu toga što vidim da ti znaš, ću doneti neku odluku. I ja sam bio taj koji donosio odluke vezane za posao i ostalo, ali itekako sam uzimao u razmatranje, kako se zove, naročito njeno mišljenje, jer opet mi smo ti koji ono, živimo zajedno, provodimo život zajedno, pravimo neke planove za budućnost zajedno. I definitivno da je imala da njeno mišljenje imalo mnogo jači, da kažem, onako utisak i težinu nego neče drugo, definitivno. Mm. A kaži mi, recimo, pošto vrlo često taj neki preduzetnički put, malo je usamljen u početku, ili čak i kasnije, znaš, bude malo usamljeno, pogotovo kada radiš duže sate, znaš, ranije ustaješ, kasnije ležeš i tako dalje. Je li bilo još neko iz svog okruženja da je onako bio baš dobra podrška? Ili ima neko drugi koji je bio, da kažem, suprotno, koji je bio baš onako da je pokušao te sabotira, pa si mora se ili skloniš ili neke stvari odradiš? Nije bilo ljudi koji su me sabotirali zato što... Nisi se družio s njima? Ja sam tako, nisi se družio s njima i ukoliko je neko... Mislim, možda je bio neko koji je hteo da sabotira, bio protiv toga, ali mojim stavom, načinom ophođenja prema svim tim stvarima sam jasno stavio do znanja da mene zanima. Ono, ako nećeš da mi pomogneš, sloni se, ako hoćeš da mi pomogneš, ono, ajde da vidim da li možda mi pomogneš, to je to. Nemam mi odmagati u prevodu. I to je to, ali imam dosta, sad kad kažeš, krug ljudi i prijatelja i veza, kontakata sa kim se čujem, to mnogo se promenio. Ostali su, da kažem, ajde da kažem, jedna, možda mogu da smrštim u drugu, dve osobe sa kojima sam ja ostao u kontaktu, u smislu, od kad se desila tranzicija, naročito zadnjih godinu, godinu i po dana u poslovanju i mom životu, i što se tiče uspeha, i što se tiče prihoda, i što se tiče novih mogućnosti, ideja, vizija, naš, tema pre svega, o čemu ja razmišljam, o čemu taj neko drugi razmišlja. I ja ne mogu sa nekim, sa većinom ljudi iz mog okruženja, od pre, da kažem, godinu i po dana, ne mogu da pričam o nekim temama koje mene ispunjavaju, da ja kažem da si imao na kvalitetnu čašicu razgovora, što bi rekli. Tako da, to se dosta promenilo i mislim da je to normalni splet okolnosti. Znaš, pre svega, ajde da slonim uspeh, svakom, znači, za svakoga i uspeh, definicija za sebe, znači svako ima svoju definiciju uspeha i to ne trebamo ulaziti i ne smemo da ulazimo. Znači, ako je za tebe uspeh da sediš da piješ kafu svaki dan i da budeš kući što više vremena, da imaš taman da pokriješ, da kažemo, za najobičnije potrebe, super, ekstra, to ti je uspeh, to ti ispunjava, budi to. I to ne treba ulaziti u raspravu da li je to dobro ili ne. Ali, sa druge strane, kada pričamo, da kažemo, o tim odnosima, u toj komunikaciji sa ljudima i upravo toj percepciji ti vidiš da ta osoba koja sjedi pije kafu, jedne misli prolaze kroz glavu, ja, s druge strane, osoba koja naš, u projektima, sa klijentima, u pregovorima, svaki dan sam u toj, da kažem, psihološkoj nekoj bitci sa ljudima, tako reći imamo ko će izaći kao pobednik, a opet, nije ti poenta da iđeš kao pobednik u smislu da te porazim, nego da napravim soluciju da i ti i ja budemo zadovoljni u smislu da oboje vidimo, da kažem, benefit od svega toga. To je, da kažemo, još neki sledeći stepen tih verbalnih bitka, ako mogu tako da ih nazovem. Prolazi mi kroz glavu što su drugi misli, kad se ono tuširam uveče, ujutru, ili kad legam da spavam, pa pre spavanja, znači razmišljam skroz drugim sferama i pogled mi na skroz drugu stranu, onda su neke i to se održi poslovni život. Kad sedemo na kafu, ti kreneš mi pričaš o nekoj seriji, o nekim stvarima, ja ono, brate, kucam se, evo, s tobom, u smislu ništa loše protiv tebe, ali moramo da vodimo komunikaciju na tu temu, ono, daj nešto, da nađemo neki zajednički splet i onda se sve svodi onda na te ljudske moralne vrednosti, ko deli s tobom jednu vrednost u smislu porodici i tih drugih stvari, ako je to tebi važno u životu i važno njemu, naći ćemo mi zajednički, ono, bakar jedan zajednički sadržala da možemo da pričamo o tome. Sad nećemo se vidjeti svaki dan, jel, istrošit ćemo te teme i ostalo, ali održavat ćemo odnos, da li jednom nedeljno, da li jednom u dve nedelje, kako, šta, jer ipak to su, da kažemo, onako, merila
sa kim možeš da kažem da imaš da kažem neki odnos ili ne, na neke duže staze da vidiš da li se poklapate na tim nekim stvarima. Kada skloniš novac i sve te stvari, da li su mi okej okay i da li gledamo na iste stvari. To je to. Dobro, nemo samo da upadneš u zamku da je sve biznis i sve su ideje i sve je vezano za snove i tako dalje. Ponekad je zaista jako lepo samo otići na basket, odigrati partiju s ortacima koji nema nikakve uopšte vrednosti u smislu poslovnih snova i tako dalje koji ne želimo za nešto više života. Vidim što je prvi upadom reč, u nedelju, evo, ovo nigde nisam još ni rekao, kako se u nedelju sada zvanično se vraća na fudbal. I to se vraća me to što kažeš baš iz te ljubavi. Ja sam kao mlađi trener u fudbalu i igrao sam, da kažem, neki vrh karijere koji mi je bio jeste da sam bio u Zemunu kad je ušao, da kažem, u prvu ligu Srbije ovdje, jedan super ligu. I ja, meni je to jedna od želja koja ono, nikad neće biti preželjena. I možda još neki, da kažemo, motiv zašto sam ušao u ove vode je to što sam bio u situaciji da je bilo ili plati da bi igrao, da bi se probio u karijeru ili nemoj. Nisam mogao da platim i onda to mi je bilo baš onako. I batalio sam po koliko ima, kad će ima možda 3 godine, 4, kako uopšte nisam igrao fudbal i sve, ali kad god vidim fudbal, ono, više volim da ga igram nego da ga gledam. I rekao sam, ok, sad kad je došao do tih situacija, ajmo sad da se vratimo na te stvari, ali kao što si rekao, nije sve to, a s druge strane, ja sam takav da sam radoholik i da volim da radim, i onda kad već radim, onda gledam, da kažem, da ugrabim, da na osnovu toga, da kažem, formiram svoj neki radni dan, nedelju, mesec, godinu i tako dalje, ali naravno i da ubacim taj deo ličnog nekog zadovoljstva, druženja, odnosa, svega ostalog, i to ja često poredim sa ljudima. Kako možda saznaš da li je osoba takva ili ne? Da, ajde, pokaži mi tvoju to-do listu ili ja više volim da kažem to-be listu. Znači, šta je razlika? Ajmo na to-be listi. Prvo ćemo staviti te stvari koje si pomenuo. Fudbal, ono, gajanje odnosa, održavanje odnosa sa ljudima oko sebe, usavršavanje na nečemu, ne mora to biti profesionalno, nego hobi neki, hoćeš da, ne znam, naučiš da kuvaš pa ćeš i tako dalje. To ubacim u raspored i pored toga ostaće dovoljno vremena za sve ove druge ostale poslovne stvari, onda prilagodiš te poslovne odnosu na toga i da kažem, od kad sam počeo tih stvari da se vodim, ono, bio mi je ne samo uspešniji život, nego više ispunjeniji sa tim uspehom koji dolazi. Gde ćeš igrati, ne smiješ da kažeš? Smiješ, što ne bi da je što... Da navijamo, brate, da ćemo navijamo za tebe. PKB je Kovilovo. Znači, idemo da gađemo Slavišu, brate. Slobodno. Slobodno. A sad pazi ovo, ja sam, brate, bio fudbalski sudija. Igramo sad u nedelju, prva utakmica prijateljska, igramo baš, mi smo tražili sudije koji će sude, da si mi rekao... Ne, pa da mi napomenu, brate. Da si mi rekao da ranije, Slušaj, ja sam igrao rukomet istovremeno i bio fudbalski sudija, brate. Ja sam volio to, znaš kako mi je to bio sjajan poziv? Znaš da sam ja igrao rukomet isto. Sad kad pomeneš. Mi smo tada igrali prvu ligu i obratite kada smo igrali pet Novog Pazara i te neke stvari, sve tim ranije. I ovaj, ali mene to nije interesuje toliko, to je, više mi interesuje neka biznis uvek, kasnije ekonomija. Ja sam i tada imao neke mogućnosti za Ameriku i vamo tamo, mislim na kada sam otišao bio, ali ovaj, volio sam suđenje, brate. Meni je to bio takav adrenalin, testosteron. Ja znam kad sam krenuo od zadnje lige, brate, znači ideš ti od ceoske lige, pa ideš okružna liga, pa ideš zona, pa onda je posle srpska liga, druga liga, to jest srpska liga, prva liga, super liga. I brate, ti ideš, ja nikad neću zaboraviti, znači odem u selo odakle je moja baba i deda, brate. I tamo neko prepozno, brate, oni tebi i oca i majko, a sad ti kao sudija naš, navodno, ne smiješ da kažeš publici ništa. Mišlja sam ja tu jebo živu silu. Brate, ja sam ti bio jedan od onih koji je sa publikom se svađio. Ja dam crveni karton publici, brate. Sa igračem ulazio, naš. Bio sam uvijek, sam bio onako malo kurčević, brate, razumeš, i malo me šta, i imao sam stvarno svoju muda da sudim, razumeš. I to mi je bilo šo, ali to me naučio nekim stvarima kasnije, jer sam tada vidio da smijem da budem ono koji jesam, čak i ono kad se drugi plaše. I to mi je stvarno dalo elana da kasnije u životu stvarno održavam to svoje, da kažem, rekao bih ludost, neću kažem hrabrost, i hrabrost i ludost, tanka je linija između te dve stvari. Ali, brate, kad sam bio fudbalski sudija, tada sam naučio neke veštine, bez zajebancije, veštine komunikacije sa ljudima i upravljanja i kontrolom narativa. Jer ti kao fudbalski sudija na utakmici postavljaš narativ kom pravcu utakmice ide, da li će dozvoliš grublju igru, da će dozvoliš da ti ljudi neko kaže. Znači to je analiza ekipe naše. Ja odem recimo
sudiš, ne znam, bila utakmica, igraju Kosjerić, dole, ne znam, sa Željezničari, bore se za zonu, gore bore se za Srpsku ligu, nije ni bitno šta već. Znači, obe ekipe su čvrste, disciplinovane su i onda, znaš koji su igrače, niko nema tu neko ko je onako bio. To je, recimo, super protiv za suđenje, jer dopustiš malo jaču mušku igru, ne ideš odmah na žuti karton, držiš kontrolu, ali da znaš, to je bilo stvarno, znaš, koliko se tu veština razvijalo. Ja nisam bio svjestan u realnom vremenu. Kasnije ja pravim neku svoju retrospektivu života. Sam shvatio koliko mi je to, recimo, pomoglo, brate. Ali vidi, to ti stvara neku dozu pritiska i učite da funkcionišaš pod pritiskom. Tako je. To je bitna stvar. A kad pomenaš sport, kada sam bio menadžer, kad sam radio u firmama kao menadžer prodaje, kad sam zapošljavao ljude, jedna od najbitnijih stavki koje sam gledao kad neko dolazi u prodajni tim, u CV-u da vidim da li se bavio nekim sportom, koliko dugo, zašto, zato što taj neki takmičarski duh koji se donosi, koji ti sport nametne, vrlo dobro se odrazi na rezultate. I kad god sam radio analizu kroz karijeru, ljudi koji sam zapošljavao, kogod je bio sportskog duha, taj mi uvek i brzo donio rezultate, brzo se uklopio u tim i, da kažem, rastao je zajedno sa timom i sa svim drugim stvarima, zato što ima taj neki mindset i taj takmičarski duh koji mu sport nametne. I ljudi od malena, kako se zove, imaju, da kažem, na toj nekoj nivoj podsvesti, kao klinci, mi kad smo igrali to, mi smo igrali da su toliko zanimljivo, hoću trčim za loptu, vamo tamo, hoću da mi bude zanimljivo, voleo sam to, ono sa društvom, muškarci, pa i teme i sve živo, to je bilo ludilo, odeš na pripreme neke, to je bilo ono, ne znam, haos, u pozitivnom smislu, ali tad nisi razmišljao, nemaš toliko razvijenu sliku i ne razmišljaš zašto su neke stvari dobre, koje si rekao, nisi mogao tad da analiziraš, ali sada kada vidiš, zato je dobro što si prošao taj put, jer si tu na nesvesnom nivou sve te stvari naučio, to ti mnogo, da kažem, onako, ostane više zapamćeno i urezano u pamćenje kada na nekom posvesnom nivou naučiš nešto kada nisi ni svestan da je to dobro odradiš, nego kad ti sad je moram tako. Sve ću samo nemoj da moram, što bi rekli. Mislim, pazi, ja znam u jednom trenutku, če radim u građevinskoj firmi, kad sam ja tek počeo tada bilo, znači ja došao u Kanadu, ilegalno, brate, čovjek me je zaposlio. Mislim, šovan je od priče da je mi imali 15 zaposlenih. Ino, 4 godine kasnije imaš 30 zaposlenih, kompanija eksplodirala, ja prešao od sve pozicije promijenio i na kraju uzmeš da vodiš firmu, faktički vodiš firmu, znači jednog gazde bi iznad mene i još jedan moj kolega sa kojim smo radili zajedno. I ja tada već ušao u lični razvoj, razvijam sve. Ja rekao, ajde vidim su ovu teoriju, da li mogu da primenim u praksi. I ja se sjećam tada, ali sad pazi ovo, nisam slušao nijednog biznismena za leadership. Jedan dan spomenuo, slušao sam T.D. Jakesa, brate. Majke mi, T.D. Jakes ti je jedan pop koji je otvorio mega crkvu u Dallasu, napravio, znači imao je od 70. godina kad imao svega 7 ljudi, došao da mu svake nedelje bude 47.000 ljudi. Znači, tolika je sala, mega, mega crkva. Ali jako muda, moj omljeni govornik, jako mudra ličnost. I od njega sam naučio najviše liderskih osobina i vještina komunikacije u smislu kako da se ponaša prema ljudima. Da ja sebi dajem zadatak, rekao, ajde vidim da li zaista imam te liderske sposobnosti koje su inače drugi govorili da imam, uvijek sam u sportu, ono, stvarno sam bio, znači, pričam jako bez veze, glupo, igramo basket, znači, nas četvorica, petorica u ekipi, svi su bolje mene, znaš ko uzima zadnji šut, brate? Ja, ne dam nikome, druže, takav, znači, uvijek sam bio, to je, razumiješ. I kreće mi, dolazim na nivo, kada znam svakog radnika, životna situacija, kakva je situacija u odnosima, u porodici, financijska, vamo, tamo, da recimo ja bukvalno, ono, dolazim, vidim radnik mi ne radi i kažem, brate, idi kući, okej, okay. Šta će Aca reći? Ne brinu neko za Acu, ja ću to regulisati. I tada sam počeo da sve one stvari koje sam do tada samo u teoriji znao, intelektualno, da primjenim jednu po jednu, to ne da je bilo, je ono, zajebano, nego je bilo baš izazovno na svakom aspektu, zbog tih stvari koje sam uspio prođen te 2018. i 2019. Sam 2019. napustio, odšao putem svijetu da bi se opustio svoje neke vode, mi sada omogućava da možda, da kažem, sa, mislim, glupo reći, ali ajde, oni samo mogu da kažu, sviđa, ništa nije tako, evo i tu su ljudi iz moje ekipe, da mi daju taj, da kažem, da naučio sam da sada postavim zdrave temelje u svojoj kompaniji. Nas ipak ima 6, 7, 8, koliko god,
da vidimo da razvijemo neki odnos otvoren, transparentan, ali brutalno iskren i da razvijemo neku kulturu u kompaniji koja će nam omogućiti da sada mi funkcionišemo na svakom nivou. Da recimo, u jednom trenutku meni Duki kaže, brate, nemam biti luda, ostavi to meni, ti se fokusiraj ono gdje si najbolji. Znači, idi tamo, radi, promoviši nas, radi vamo neke stvari. Znači, gradimo te zdrave temelje da bi ti posle bio tamo najbolji onome što jesi. Yes. I sad, zato gledam, kakva je sad situacija kod tebe u tom nekom smislu? Sad, ne znam, nisam to nikad ni pitao, ranije smo ni pričali o ovome, ranije. Jer sad imaš neki svoj tim, ili sad radiš tek na tome, kakva je situacija, kako vidiš, kako gledaš uopće na kulturu građenja jednog biznisa? Pa, definitivno kreneš od toga kao one man band. Svi krenu, i da. Ti, kao i svi ostali, kreneš od toga i onda kako dođeš do tih, da kažemo, prvih rezultata, prva stvar koja bi po meni trebala da se odradi da bi mogao da nastaviš da rasteš u tom kontinuitetu, jeste da kreneš da delegiraš stvari. I tako je došlo do toga prvi zapis. Izvini, koliko ti je teško bilo da kreneš da delegiraš stvari? Je li ti bilo teško uopšte? Pa bilo je, iskreno bilo je, pa svakome, jer to je jedan od najvećih... Iako delo je sad kad vratiš nazad smešno, ali u tom trenutku kada trebaš da delegiraš neke stvari, pa ko može da uradi nešto bolje od mene? Ja sam te u ovoj kompaniji sve da radim. I da snimam, i da montiram, i da editujem, i da promovišem, i da prodajem. Je, brat. Ali gledaj, znaš kako dolazi do tog razmišljenja? Dolazi do toga u smislu kreneš, budžet je limitiran, ajde, tako hoću je. Sve. I onda tako kreneš, ajmo YouTube, how to tutoriali, ovo ono vamo tamo naučiš i kreneš na taj način. I onda kreneš i vidiš da tu ima rezultata i vidiš kao super, dođu ti neke pare, ekstra, nikog nisam morao da plati za ovo, ja uradio, mogu ja to. Tako je. Kreneš i onda kako krenu druge obaveze koje su ti pozicijski bitnije, da moraš da odareš i da ispoštuješ i zahtevaju ti vreme i sve ostalo, ti dođeš do toga da onda ove stvari krenu da ti trpe i onda kada kreneš da radiš jedno i drugo ne znaš gde ćeš i pitanje vremena kad dođe do pucanja i do toga da ne znaš gde šta i onda ili naučiš tako ili na vreme ti dođe neko ko je već prošao. Zato su danas i mentorstva ta popularna. Ja od kad sam, ne samo od kad sam u predvečer, još u prodaji kad sam bio, dok nisam otvorio nešto svoje, ja sam imao mentora iz prodaje i svega ostalog, pitam ok, koji je sljedeći korak pa je došao do toga. Ali bilo mi je teško, znaš, ono kao da delegiraš na nekoga. Međutim, bilo mi je olakšavajuće okolnost što sam delegirao na Kaću neke stvari. Jer sam i verovao, bila je tu i znala je, prolazila je kroz onu pozadinu cijele priče. Ja učim editing, učim video, učim ovo, učim ono. Ono je tu pored mene, znaš, vidi kako sam radio neke stvari. Već je donekle znala nešto i šta se onda desi. Ona je radila u Zari. Mogu valjda to da pomenem, ne? Gotovo sad. Nećemo, gotovo, da ovo se ne sveče. Nećemo da sečemo. Radili u Zari. I sad šta je poenta? Ja kao prodavac, dok sam radio prodaju, imao sam stvarno ono, primanja 3-4 do 5 hiljada, zavisnosti kao kad na mesečnom nivou. I sad pređeš u preduzetničke vode i opet dođeš do toga, dođeš do te neke, da kažemo, finansijske sigurnosti. E sad, ona tamo nije bila pretarno zadovoljna, kolektiv je bio okej, okay, drugarica je to, ali odnos kako radi to nije svidjelo i ok, šta ćemo sad, dolazimo do toga, hoćemo da putujemo, hoćemo da idemo, hoćemo da organizujemo vreme. Nas remet i krenuo da nas, prvo nju, pa onda i mene zajedno sa njom, taj posao, jel, tamo su ti smene bile, ne znaš kad radiš, jave ti u petak, subotu za sljedeću nedelju, pa si ti prilagođen nakon toga i bilo je ono, a pritom, zakopate se te stvari, a koliko plate radni sad tamo i ostalo od njih, što je onda rekao, kaća, kako? Bedno, da. Slobodno kaži sada, šta te briga? Ne cenzurisani smo. I šta se onda desi? Dođemo u situaciju, rekao, okej, kad će, rekao, vidi, rekao... Ajde ti nauči da edituješ, montiraš. Tako je bilo, rekao, ali ja, prišao mi u smislu, rekao, vidi, taka i takva stvar, rekao, ja moram da zaposlim nekog. Rekao, radiš tamo, oduzima nam, da kažemo, tu neku slobodu da možemo mi da se organizujemo kako hoćemo. I tako dalje, oduzima nam tvoje vreme koje možeš uložiti u bilo što drugo da nama bude korisnije i tako dalje, zato što dobijaš jako male pare za sve to što radiš. Rekao, bolje da dođeš, da kreneš da radiš, onda ti delegiramo ove stvari da bi mogli da nastavimo da idemo na ovakav način, a svakako sav novac koji zaradimo nije to moje, tvoje, to je naše. I tako je bilo i onda je okej, kada je ona prelomila hoće, vidi, videla si sve što ja radim, s obzirom da ćeš baviti tim stvarima, ajde bolje da uzemo neki kurs da ti da prođeš kroz sve te stvari, da savladaš još bolje, ajde, uzela kurs, postalo je čak i zanimljivo,
naučila i eto ona je za 7 dana pošla pravi bolje klipove nego ja što sam pravio. I tako sam krenuo od nje, pa je onda došao još jedan dečko koji je ušao u celu tu priču, jer danas kada hoćeš da pokreš neki biznis, ti si, to sam mnogo puta pričao, ti si 50% taj biznis koji ti vodiš, a 50% medijski biznis, jel je danas sve tako? Real snimanje, vamo tamo, ajde, kako da ispromovišem ovo, kako da, moraš da budeš tu negde, a ukoliko nemaš toliko novca da guraš sad, da sednemo sad ti i ja ovde snimimo podcast ili da snimimo, napravimo nešto tako hoćemo da ispromovišemo i da snimimo pa da guramo u reklamu, da to se širi ta svest, onda moraš da budeš dostupan online svaki dan, maltene. I onda dođeš do tog nivoa, kad dođeš do čepa u boci, nije dovoljno da budeš ono, jednom svaki dan, nego više puta svaki dan. Znači, nije više dovoljno ni jedna objava dnevno, moraš dve. I onda dižeš te stvari i zahteva ti više vremena, više ljudi. Pa nakon toga je došao i dečko koji radi u prodajnom timu, sad zajedno sa mnom, gde radi razne komunikacije i tako dalje. Idemo korak po korak, imaju stadion i ono, da nauči jednu stvar, pa drugu, pa treću. I tako da ima nas sad, evo, sve ukupno zajedno sa mnom, četvoro u timu i baš ono što si rekao, gledam da to bude odnos, da svako ima osjećaj da nema neki pritisak, da se nešto mora, ništa nije problem. Znači, ako ne stigneš nešto ili ako vidiš da ne stižeš zapravo, samo javi da mi znamo, ostale se organizuju za tebe, koga sam ovde prozvao. A druga stvar, znaš ono... Nisi prozvao nikoga, zaznam se. Znam, šta mi se, znam ti. Jel neko snima ovo i rekao da moramo se pojavljamo svaki dan? Niko ne snima ništa, gledaj ovo, brate. Ima tri kamere, brate. Ne, tri kamere, snimi nas za story, čove priča, ovde se pojavljam, niko, ne pojavih se još uvek, devet, koliko sati, 10? Ne, definitivno, jer imaš soluciju ili ako imaš novca, okej, guraju marketing, ako ne, moraš se pojavljati. Apsolutno, danas, mislim, je ludost da ne koristiš društvene mreže i te stvari. Mislim, dobro, društvene mreže su nama kanal prodaje, definitivno. Ja sam promijenio moj mindset oko toga, da ranije me, pre pada mog Instagrama, društvene mreže mi je bio biznis. Nakon toga mi je postao kanal, jer nas smo pokrenuli ove stvari, da ne zavisimo od toga, znači ima mnogo kanala prodaje. I onda gledamo da to diverzifikujemo na što više moguće načina. Ali svidjelo mi se da kad si rekao da se ovo pojavljujemo i da delegiranje, kad si rekao za nju, ja sam pokušao sa mojom ženom, ona mi je, kako sam prvo reč rekao, stani, ti ima svoj put, koliko ja vidim, mi imamo novca, plati ti nekoga, ja rekao imam svoj put, rekao, tu jebemo sunce. Ali vidi, to je okej. Okay. Naravno da je okej, nego meni bi žao. Dobro, žao. I da gledam, ako si ti tu, pa možeš ti da mi pomogneš, ali ne, to je odmah bilo u startu, to je bilo jasno. Jako sam ja znao, nema sve, znači ja sam stvarno znao, samo sam više neko što da pitam. Ona je meni bukvalno ovako reka, stani, koliko ja vidim, mi imamo para, delegiraj to na nekoga. To je pre jako bio neki drugi momak koji sam prvi put, kako je to meni teško palo, ja sam njemu, da, nije meni teško palo zbog novca. Nego ja sam to zamislio da mi sad to zajedno, znaš, idemo, voleo bi, jako sam znao da ima neki svoj put. Ali rekao, ljubavi, znam, ja ću te naučim sve, ma kakvi, kažu mi ti plati neko drugo, ja imam svoj put. Ne, to jeste, znaš, respekt. Respekt i ljubavi. Ja i Kaći kažem, ona, poenta što ona sad kada pričaš o njom, ne razmišlja previše sa te, ona je više orijentisana porodično i razmišlja više, kada razmišlja u budućnosti, više razmišlja u tom smeru, ne razmišlja više sa toga karijere, gde ću, šta ću i kako god. I ona danas sutra ima punu slobodu da ako se pronađe u nečemu drugom, da li to bio privatan biznis, da li da radi nešto drugo, slobodno. Znači, naš, nije ona sad kao mi ulazimo u ove stvari, jer, da kažem, ušla je, ja sam siguran ona da može da, ispravit ću ako grešim, da na kraju uspeh ostvarimo kompanija kako sam ja zamislio, sve, da može da bira da li da bude deo u kompaniji ili da bude samo tu kao podrška, moja desna ruka koja će, da kažem, biti stup porodice za danas, sutra, decu i ostalo, da bi ona pre izabrala taj deo nego da bude u kompaniji. Znači, mi kad ću potklat, ćemo vidjeti. Slobodno, slobodno. Ima da se ova priča poklapa, ne da sad želiš da kažeš ovde, ali vidiš da se poklapa. Slobodno. I ja nemam, kao što ja ne volim da mene neko nameće neke stvari, to isto tako i, znaš ono, što ne bi volao da ti uradiš meni, neću da radim ja tebi. Time se vodim, razumeš, u životu. I takav odnos imam prema svima. Znači, ko dođi, okej, radimo, super, ekstra, znači imaš moju punu podršku. Šta god ti treba, vidiš da dolazi neki problem ili ne ilazi na problem, kaži, čim
ti prvi signal bude da misliš da će doći do nečega, jer dve glave prvo bolje razmišljaju nego jedna, s druge strane, lakše ćemo zajedno nešto preduhitriti, srediti, nego da dođe pa da se vatamo za glavu, šta sad? I to je ono što je, to je ono što je ključno stvar i motivišem ljude. Na šta vidim u tom vođenju ljudi, kao jedan veliki problem, mnogi pokušavaju da se postave kao autoritet, ali na pogrešan način, u smislu strogoće, u smislu previše nekih izveštaja, previše nekih analiza. Ja ne kažem da analize nisu bitne, brojevi u biznisu, a i u prodaji, naročito su jako, jako bitni. Međutim, poenta cijele priče, ne samo da pričamo sa ljudima kroz brojeve. Znači, ne mogu ja tebe kažem što nisi uradio toliko i toliko ili nije urađeno toliko i toliko, rekli smo da bude urađeno i tako dalje. Nije dobra polazna tačka. I ja zato motivišem ljude, kogo dođe da radi za mene, vidi. Šta god da ti pada na pamet, da li ti misliš da mi nešto radimo pogrešno, da li misliš da može nešto radi bolje, šta god, više ću poštovati i nagradit ću čak to ako pokažeš inicijativu za nešto, da razmišljaš, to mi je znak da si u poslu, da razmišljaš o tome i pre svega čemu možda škodi neka nova ideja. Prva stvar. Zaposlenci. Ovo je mali inovator, zato i kažem. Druga stvar, kako se zove, iako ideja nije kako treba, to samo treba objasniti, obrazložiti na pravi način, da ti mi je možda već palo na pamet, da sam probao, zbog čega ne može, dati feedback ako mi... Poenta je samo da se ljudi ne osjećaju kada pokušaju da urade nešto blokirani u smislu da nije to njihovo, da ne trebaju oni da razmišljaju o tim stvarima i da se stavite neki gard, neka ograda između svega toga, kao ovo je zona gde možeš, ovo je zona da ne možeš, jer tu se ljudi ne osjećaju i onda jednom probam, ti me vratiš, drugi put probam, ti me vratiš, ok, neću više ni da pokušavam i onda dobiješ maltene nekoga ko će da se učauri i taj ti na duže staze više donese štete nego koristi. Znači, daj motiviše ljude slobodno, neka probaju, pa i neka pograše. Ajde, naučimo iz svega toga, samo ono, ajmo da grešimo, ali zdravo razumno. No, naučio sam, ok, da vidim zbog čega sam pogrešio, da li mogu da ispravim ili da ne ponavljam više, to je to. Da, ovako mi funkcionišemo. Pa dobro, sad su kamere ovde, ne znam koliko mogu, smijem da odgovore, pitaću posle kada... Jel tako? Kada... Tako je. Znači onako, kao ono na, ne znam, neki show u Americi, sa dvoje, muž žena kaže i sa žena kaže, mi smo srećni u braku zadnjih 34 godine, jel tako? Ovako sam gledam, jel tako? Kao on ga, tako je. Imamo mi internu šalu, kako zove, jedemo ručak, sad sipaš, ne znam, čorba, nešto ono tamo. Jel neće niko više? Da. Neće, okej, nosimo i to je to. Tako da. Tako. Tako je, sve mi jasno. Znate, mogu ne se pretvoriti za kamera, pogledaj mo smijehe, brate. Šali. Da je njima, Vidi, dugo vi radite, ne bi oni bili tu da njima nije okej, tako da... Brate, sa ovim malim radim već odavno, veruj mi, koliko sam kose izgubio, dobro sam, brate, izdržao sve ideje, brate. Više brade imaš nego kose. Ako to ti kažem. Ako to spada u kosu, onda okej. Okay. A u, brate, znači, što nosim kačke, brate, ja sam zbog tebe počeo nosim kačke. Pa dobro ti stoji, nema na čemu. Zna da si zvuče mali uvek. I show. Pa kaže da je gledao ono predavanje. Pa kaže da je. Kaži ti meni, koje su neki tvoji rituali koje praktikuš na dnevnom nivou da zadržeš fokus i mindset koji imaš i da ga razvijaš, naravno? Pa, ne znam kako bi mogao to da svodim u rituale, ali meni... Dobro, imaš neke stvari koje radi svakoga dana ili relativno često. Da, verujem u te rituale, pokušao sam par puta, doneli su mi ono, kako bi ti rekao, dobre rezultate, međutim, zbog toga što sam bio baš ono rasut na sve strane, to mi nije dozvoljavalo da ostanem istrajan. Nije da nisam imao disciplinu, nego ta disciplina bi me dovela u kolaps zdravstveni. I onda sam morao da popustim, okej, možda neće to biti sada, razumeš, skockano tako kako sam mislio, ali vidi, zdravlje mi na prvo mesto, ako nisam zdrav, ne mogu da radim ništa od svega toga. I zbog toga nemam da kažem tu neku ustaljenu rutinu koju samo ti kažem, to, ali ono čemu se uvek vraćam i gledam da mi da ne prođe, a to je da ne iskonzumiram nešto
ili da ne budemo u kontaktu sa nekom osobom za koju smatram da mogu naučiti nešto od nje, da li neko od mentora, da li neko od drugih ljudi koji nisu mentori, nego eto, prosto dela neke stvari, razumeš i tako dalje. Pokušavam da pravim to društvo, jer znaš šta je poenta, mnogi ljudi ne mogu da dođu u to društvo, da kažem, nivo iznad po uspešnosti, šta god to bilo za tebe. I prvi način kako možeš da se približiš tom društvu jeste da konzumiraš njihov sadržaj, da ih pratiš u tom smislu, da budeš u toku sa svim tim stvarima, da bi mogao da prepoznaš prilike, da bi te prilika našla da dođeš u taj neki sledeći stepen i tako dalje. I pravim, tako reći, svoje okruženje, ako ne mogu ja sad, recimo, nas Petro ovde, uspešni smo, imamo zajedničke teme, kad se vidimo super nam je ekstra, ali svi smo na pet različitih strana sveta, ne možemo toliko često, nemamo sad tu neku rutinu kao sastanci neki, pa čisto nije to, ćemo uživo, okej, za to vreme zašto ja ne bi onda napravio, pratio to šta ti radiš, gledao šta radiš, komentarisao, pišem ti, komentarišem ti neke stvari. Znači, to je ono što volim, da održavam taj neki odnos i taj neki networking sa ljudima koji su sad u mom okruženju, koji su tu i onim ljudima koji ka čemu, recimo, težim, čije vrednosti mogu da, čije vrednosti se podudaraju sa mojim i one ljudi koji su mi inspiracija da radim neke nove stvari, da dolazim do novih ideja i da i dalje ostanem u tome. I ono što možda nije dobro kod mene, kao što možda vidiš, ti si malo prepomenuo, i to vidi ljudi oko mene, da ja sve gledam kroz tu neku lupu posla i život i sve ostalo. Ja imam vremena za privatne stvari, za ljudi i to, ali ne gledam na njih kroz posao i ostalo, ali šta god da pomeneš, ja gledam kroz posao i gledam da li će to nešto da me zoveš me za nešto sad, okej, da li će to da me približi korak bliže onome čemu težim sada, ali će mi udaljiti korak nazad i ne treba možda u toj meri koje ja to radim, međutim, to su neka moje uverenja od malena, verovatno, koje mene vuku u te stvari, nije to, svako ima neki razlog zašto malo dublje u sebi, ali hoću ti reći, rutina mi je da ostanem u kolektivu, da skratim, da kažem priču, ne mnogo široko, rutina mi je da ostanem u kolektivu ljudi koji me inspirišu, koji me motivišu i da konzumiram njihov sadržaj, jer fascinantno je, danas pogledam jedan najobičniji Reels od neke od tih ljudi, za 3 meseca mi izvije taj Reels i ono, neka nova dimenzija se otvori. Možda nisam video tu, ali varilo se to negde u pozadini i kad izađe opet, kad ti on to iznese i kad ti opet kaže, bude ti ono kristalno jasno, e, super, ekstra, to je to. Znači, mogu to u budućnosti, mogu tako, daj mi neke smernice, daj mi putokaze kao kad ideš ono autoputem i sad ovde ti je Beograd, Zagreb, vamo, tamo, i isto tako ti onda daje putokaze i onda na osnovu toga ti biraš, hoćeš ti ideš nečim putem, hoćeš da praviš sad sam svoj put do neke nove ideje ili do nečega, to je na tebi. Tako da to je ono što je meni, da kažem, onako što me najviše ispunjava, najviše inspiriše. Da radim na sebi na takav način. I to mi je rutina koja mi pomaže da budem tu gde jesam, da budem na koloseku, na neskrenut put. Slave, zaboravio sam, koliko možeš godina, izvini? 26. Dobro, ti sad možda u fazi kada stvarno želiš da gaziš ka snovima i ciljevima i većina nas prođe kroz tu fazu tako ranije, jer ja sam isto bio koji ti... Duše, ja sam, recimo, imao sam uvek socijalni život, to mi nekako bilo bitno. U jednom trenutku, recimo, baš u Kanadi, znači, recimo, kažem, kad sam imao 20, ja sam došao u Kanadu sa 25, i u tim godinama sam i dalje, recimo, aktivno igrao folklor, išao u teretanu, išao na rukomet. Tako sam imao baš onako taj socijalni život razvijen da ne trpe neke druge stvari. Ali kasnije, to malo i dođe ponekad i sa mudrošću i sa malo više godina. Ne toliko sa godinama koliko s mudrošću i nekim iskustvom, jer ono, kad si mlad, imaš i snage i elana. A po meni i treba s neke strane. Znači, da mi ne sveš pogrešno, kad sam ti rekao malo pre to, ja verujem duboko treba da se malo uskloniš od svega toga zarad boljih ideja, više kreativnosti. Znači, ja izučavam mozak. Znači, to je nešto čime se ja bavim i što je apsolutno neophodno da se skloniš od onoga što ti je poznato. Zapravo, da bi ti bio kreativniji u svom poslu sada, treba da radiš neke stvari koje su totalno suprotne od ovoga čime si inače radiš i tvojih interesovanja. Jer, veruj mi, male su konekcije, ali ako ode sada, odlučite vas dvoje, dodete, ne znam, na folklor, daću banalan primjer, nema veze jedno s drugim, brate, možda otključa neku novu dimenziju, su tu nove konekcije, nove informacije, drugačije hemikalije, i sve to radi neke fascinante stvari, tvoj mozak ti daje ideje za neke druge stvari koje nisi ni znao. Yes. Zato treba napraviti diversifikaciju svojih aktivnosti i raditi neke stvari novije. Dobro, to je lepo zarad, pre svega dobro zarad tvog mentalnog zdravlja, super zarad vašeg partnerskog odnosa,
da radite neke stvari koje nemaju veze jedno s drugim i da se skloniš od svega toga što ti inače poznato. Tako recimo ako baš voliš biznis, ja volim naš biznis. Ali brate, ja da, evo, meni sad ovih 10 dana snimanja, 9 dana, koliko god, mi imamo 20 ljudi sa kojima snimamo. Edukacije, emisije, podcaste. Ti mišli da meni treba edukacije narednih godinu dana, brate. Kakvi ga narednih 3 godine, treba samo od ovih 20 snimanja sada, gdje je 5 snimanja pre ovih 20. Znaš, slušaš istovremeno, okay, oni montiraju ti, upijaš platformu. Neće budem ovome, ja ću dobiti ideju, bukvalno, tako što danas sesti u park i ne raditi ništa. Just. Ili otići plivati, ili otići na folklor, ili otići, ne znam, na basket sredom. Sad nešto ljudima koji nemaju veze s ovim, čak ne želi ništa života, ali ti daju nekad neku ideju. Znaš, mozak kreativnije funkcioniše. Pa moraš, tu kažu mnogi ljudi koji su napravili, naročito na našim prostorima i u svetu, velike, velike uspehe, enormno velike uspehe. Jedna od najbitnijih stavki u njihovom rasporedu je vreme za sebe, ali vreme za sebe isključivo da razmišljaju. Zato ljudi beže, nego idu i na ta neka, na pecanje i na tako neke mirne stvari gde, ok, radim nešto, nije da, kao, kako bi mi mladi rekli, blejim u prazno, radim nešto, aktivan sam na neki način, ali opet isključujem mozak i razmišljam o nekim stvarima i tu zapravo najveće, što kažu mnogi, koliko ideje mi dođe, potušem, ono, znaš. Zato što, eto, tu se uhvatim, tušem se, ono, i to, i mogu da razmišljam, ono, hladne glave na miru i da razmišljam o nečem drugom, ne onom izazovima koji imam sad. I da razmišljaš uopšte samo pap, te ideje. Tako je. Zato što, znaš šta je problem, što se tiče ideja specifično, ja sam baš fasciniran. Neurobiologija tu delimično objasni neke stvari, ne znam se, ako nisi imao prilike, baci pogled na platformi neurobiologija, neurohemija, utjecaj ideja na mozak. Vrhunsko, traje možda nekih 30 minuta. Onako sam sažao nešto što do sada znamo, ipak neke stvari ne znamo još uvek, braću, nikad neće me saznati. Ali činjenica je da onoga trenutka kada ti pustiš mozak, da ne razmišljaš, i kada se spuste možda i tada si tada navjeruje ideje i kreativnost, jer znaš ti si non stop u analitici, analitici, potušeni se, opuste, toplo voda im efekat, možda i tada se spuste i zato tebi naiđe ideja. I kada bi ti to radio na dnevnom nivou, ja sad to želim sada da budu dohrabrim ovim putem, da nađeš neki deo dana, neću ti reći ono tipa 10 minuta, to je bijes, brate, pola sata, što može biti izazovno, da samo tihuješ, brate, bivaj. Znači ti da bivaš, samo sedneš i gledaš kroz prozor, bez telefona, skloni sve u stranu. Bez nje, bez ikoga, samo ti, ti i ti. I gledaš, brate, u horizont, i ćeš da zatvoriš oči i da meditiraš, ili ćeš da radiš neku mantru, ili ćeš da se moliš Bogu, šta god da je u pitanju, samo pusti sebe jedno pola sata svakodnevno. Ja ti obećavam, imat ćeš daleko više ideja nego što se zamislio, brate. Jeste, jeste. Ja generalno sam, kako se zove, u... Pa... Zadnjih 7-8 godina, ne znam da li bilo zadnjih, posljednjih 7-8 godina svog života pronašao dosta taj neki mir i tu neku motivaciju i rešenje kada i nema rešenja baš u molitvama i u Bogu, posti, crkvi i tim stvarima. Tako da definitivno si u pravu, samo eto zašto je bitno da kažem to okruženje sa kim ti pričaš, jer i ja da sednem sa nekim da pričam o tim stvarima, to jest da pričam o nekim stvarima, kad bi seo sa tim ljudima s kojim sedao pre godinu i po dana, dve, oni bi bili kao, wow, brate, blago tebi, ti šta si uradio, šta si napravio ovamo, tamo i to, ne možeš ti naučiti ništa od njih. E sad, neko će reći, ok, gledaš samo iskoristi. Ne gledam iskoristi, nego, kako bi ti rekao, oni imaju korist od toga, kao ako neko teži ka tome, kao pa pita za savjet i to super ekstra, podelit ću, ono, bez problema. Nego dovodimo do toga da onda za mene postaje, da kažemo, naporno to opet, vidi, ja radim sa firmama, sa preduzetnicima, znači svaki dan oni crpe iz mene određene informacije, dobijaju poznacija analika, moj mozak za neke stvari, za neke situacije u prodaju, u prodajnim procesima, u svim tim stvarima, kako da te stvari koncipiraju, da to bude kako treba, da bi lakše prodavali. I na kraju još kad dođem sedne s tobom na kafu kao prijatelj i ti dolaziš i te stvari, znaš, ono, odakle više, baterija prazna, razumeš? I zato je bitno, kažem, imati ljude koji ćete nekad podsjetiti na tako neke stvari i upored posla pratim i te ljude koji ti ukažu na tako neke stvari i daju ti primer kako reše neki određeni problem ili izađu iz nekog
fijaska, kolapsa, nazove to kako god, koji imaju u glavi samo tako što odu na neke stvari. U smislu, nađu vreme za sebe, da li u molitvi, da li u šetnji, pre svega. U zadnje vreme vidim dosta ljudi voli da uzme da zapali neku cigaru, nešto, da popije neko lepo piće i da tako bitava, što ti kažeš, i razmišlja, i da mu to bude, da kažem, neki užas. Tako da definitivno treba, slažem se sa tim i težim ka tome. Nadam se ćemo što pre doći do toga. Mm. Jel imaš neko pitanje? Ne. Sam nemaš jedno pitanje? Ne. Ja. Dok imaš ti pitanja? Kako ti mi kaže, prvo koje ti pada na pamet? Prvo koje pada na pamet? Ne mora da bude vezano na temu koju smo pričali, šta god hoćeš. Tri stvari koje tebe su izgradile u to što jesi sada? Disciplina. To je prva stvar. Vezujem je za upornost, tako da neću pomenjati posebno upornost, jer ako si disciplinu odlučiš nešto, to ti je malte ne na neki način... Disciplina. Ne, da ne budem kao ti guru koji samo kao, znaš, neke discipline, tek što stvari, ali disciplina definitivno. Strast. Jer ja stvarno uživam u svemu tome što radim, zato mi ne predstavlja problem. Ja verujem da i mnogi ljudi, da kažem, ono, mozak je eksplodirao kad bi uzeli mozak na 5 minuta. Znači, disciplina, strast i šta bi još izdvojio? Ljubav. Snalažljivost, da. Da. A ja mu šapućem ljubav. Snalažljivost, da, definitivno je. I ono kad si pričao, da, to mi je prošlo zlavo, kad si pričao ono za folklor i te stvari, kao nešto probaš nešto novo. Ja vidim da u zadnje vreme većina ljudi iz mog bliskog okruženja za bilo koji problem, znači ne znam šta god da je, dolazi u smislu šta bi uradio. Jer meni to, ne znam zašto i ne znam kako sam ja to razvio i verovatno kroz prodaju, jer to ti je ono, da ti prigovor neki pa moraš na neki način ti odreagovati ili moraš nešto uraditi. Meni padnu tako neke, i stvarno rešio sam, da ne bude sad da se hvalim, ali stvarno rešio sam neke probleme koje mogu da koštaju mnogo i novca, ali da sklonimo novac, nego da koštaju odnosa neke ljude sa nekim ljudima, ovako na prvu, znači se pitao si me, babko iz topa izašlo iz mene. I tako da definitivno ta snalažljivost je, da kažem, jako, jako bitna i spada u ove tri, tako da hvala kaći. Imaš jako je pitanje. Što misliš da tebe najviše odvaja od ostalih ljudi koji se bave mentorstvom? Zato što sam 100% jedan kroz jedan, ono što bi rekli stranci, wall to talk. Sve ono što promovišem i što radim i što učim neke, to je ono što sam ja prošao. Glavni motivator zašto sam ja pokrenuo, zašto sam tako mlad, ako reći, pokrenuo te stvari, zato što sam video, sarađivao sam sa mnogo ljudi na našim prostorima koji važe naročito za neke prodajne mentore i neke biznis mentore koji, znači, vidim da pred neko predavanje ili nešto, oni izlače teze neke iz knjige i ubacuju slajd, neke, znači, prepričavaš mi nečiju priču, neko ko je načitao ne znam koliko knjiga, iz svake knjige izvuku nešto dobro i to lepo zvuči kad ti čuješ, nema ništa protiv toga, ali kada dođe ta neka praksa i ta neka konkretnost, toga nema, a ja sam učio na konkretnim stvarima, jer ja sve što sam dobio u teoriji, ja sam išao odmah na teren i pokušao da to primenim, vidio sam šta radi, šta ne radi, ono što je radilo, super, nastavljam, ono što ne radi, doviđenja. I na osnovu toga sam se izgradio, to je ono što mi je donelo rezultate, dobrim te rekorde u direktnoj prodaji na našim prostorima. I pristupam, da kažem, sa te ljudske strane, hoću da te naučim, hoću da shvatiš kako razmišljam, a ne da ti dajem rešenja u smislu, ok, treba ti to, uradi to i to, sledeći put će ti trebati za nešto drugo pomoć, a ista ta strategija, isti taj princip može da ti pomogne, a ti ne kapiraš zašto si došao kod mene, ti dam konkretno, evo ti neki alat kako da ti odradiš takvu neku stvar. Tako da, ono, stvarno, hoću da u saradnju sa mnom ljudi dođu od tog nekog stadijuma, da oni mogu dalje da idu i da budu zahvalni, da cene te stvari i onda preporuka, da kažem, radi svoje, ali ono, znači, na osnovu čega se izdvajam jeste definitivno to što ono što radim, to je promovišeno, to učim ljude, prenosim
dajem i vodim se time da uvek nadmašim očekivanja. Znači svako ko je radio sa mnom, ono što sam dobio, ono što dobio od mene, znači mi napravimo saradnju, dogovorimo sve, recimo ti i ja sarađujemo, ok, platit ćeš mi toliko i toliko, dobit ćeš to i to, super, uđemo u saradnju, kako te više upoznajem, vidim šta je ono što ti najviše treba ili šta će trebati nakon svega toga i ja ti sporučim i to. I nadmašim, da kažem, ta očekivanja i kogod je radio sa mnom nije... nije imao, da kažemo, ne, nije se desilo, da, nije imao taj aha moment i u smislu kao brate, hvala ti, nisi trebao ovo, rekao, znam da nisam, ali hoću. Tako da, eto, da kažem, to je ono zašto, kogod se pronalazi u ove priče, verujem da, će, da može da dobije sve ono što mu treba kad je prodaje u pitanju od mene, pa, što kaže, ako želi i pronalazi se, onda ćemo lako se povezati i raditi. Jesi sigurno da nemaš pitanje? Okej. Okay. Slave, bilo je zadovoljstvo. Hvala što si bio moj gost. Biće ovih još prilika pa ćemo se ispričati, brate. Siguran sam da hoće, ima tu dosta tema. Pošto ja ne znam kada se ovo emituje, niti znam koji je trenutak kad ljudi ovo gledaju, pošto mi sve snimamo unapred. Šta ima da je, ima nešto da je uvek aktuelno, pa da sad čak, znači nemoj govoriti neki problem koji kreće za mjesec dana, ne znam kada će ovo biti. Znači nešto što je možda uvek aktuelno i možda najbolje ti posjetite tvoj ovaj Instagram, website ili da... Najbolje je da posjeti Instagram i da pitaju šta god da treba za prodaju, koliko trenutno nema vremena da isporučim neke stvari na tu temu. Znam neko ko može pa mogu preporučiti, nije sve u tome da ljudi rade samo, nego da ljudima rešimo problem što pre. A ono što je novo, definitivno će izaći u narednih mjesec, dva od sada, ali to će vjerojatno možda i biti kad ljudi budu gledali što će biti nova ponuda koju ja mogu izdati na tržište, jeste pomoć, da kažem, u skaliranju, ne, pa donekle i biznisa, ali više prodaje kroz CRM sisteme, automatizaciju tih stvari, da ljudi sa kompanije zapravo, koji imaju od jednog člana u prodajnom timu, pa do više i do većih timova, da mogu da sa manjim naporom, manjim vremenom naprave bolje rezultate u prodaju, znači ne iste, nego bolje. I sa druge strane, da uz pomoć dobro postavljenih tih sistema mogu da bolje razumeju klijente i da mogu da unaprede kvalitet usluge i da naprave sistem koji će lakše obezbediti da priđu klijentu. To je neka, da kažem, nešto novo što pripremam na tržište i cilj je, da kažemo, preduzeće koji, da kažem, onako pravi 15-20 hiljada makar prometa na mesečnom nivou, koji su potvrdili da imaju, da isporuče vrednost na tržištu, pa da pomognemo da ta vrednost, da kažem, dođe do više klijenata, do više ljudi. Tako da to je nešto novo i više o tome će biti nam i tapo, malo pomenut ćemo i te stvari, ovo što ti pričam. Prošao je mitom. Da, prošao je, brate. Prošao je mitom. Sad ga gledam i prošao je mitom. Ali tebi kažemo. Okej. Hvala ti još jednom, brate. Bilo zadovoljstvo. Nadam se da ste vi ljudi uživali. Podijelite ovo s nekim kome je potrebno da čuje. Imate savršenu edukaciju na platformi. Sva pitanja za aktuelne programe, mentorstva, šta god da je, najmlje postavite Slaviša na Instagram, bacite pogled, pošaljite mu poruku, odgovorit će i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ćao svima!